Red, rad, disciplina. Cure, ne možemo doći na trening u 9, a trebali smo doći u 8 i mislim sve će biti dobro. Disciplina, dizanje ranije. Kako je Pele mogao skrkat 2 kutije jaja, pojest 300 banana lubenica i doći na vrijeme? Ana Marija, ne smij se dok pričam. Red, rad i disciplina, to vama pali. Nema danas Peleta, nema nikog danas jer nikom se ne da, svi ste zaspali. Slušajte ovako, danas udaran trening, nemamo više vremena, nemamo toliko... Ana Marija! Dočekao me sinoć, dečko, kod škole. Kod škole i odak me tijelo na piće i na jelo. Šuti i radi. Šuti, Ana Marija. Armena, popravi se. Radi, Ana Marija. Ajmo sad svi. 1, 2, 3, 4, 5. Jer, mogu skinuti patike. Šta? Mogu skinuti patike. Ne može. Šta radiš to? Ana Marija! Stani, Ana Marija, jel čuješ ti? Nema ništa, ajmo cure! Mister Buha, brže, ajmo! Druga strana! Ajde, Ana Marija, ajde! Au! Tako ti treba kad si izvuka patike. Obuti čarape, Ana Marija. Jel ti vidiš koliko pčela ima tu? Ajmo dalje. Ne. Bravo, Ana Marija, dobro da si vrati. Pa da, trenica jasno, prošle godine je bila puno bolja. Nećemo moći tu licencu da ti nabavimo ove godine. Žao mi je stvarno, nije do mene, rekli su mi vi gore da ono, znaš, treniraš curice, nije neka liga, mislim, znaš i sam. Stvarno sam sve probao, žao mi je stvarno. Ajde, pa se čujemo. Ja sam 100 puta rekao da nema mobitela na treningu. Ajmo! Brže, nemojte ko kokoške reke jurcat. Ajmo, odlučuje šta je ovo. Šta noga, diži se i radi, diži se. Šta radiš to? Dosta mi je više ovog. Ne želim to radit. E ti ćeš radi sklekove. Ana
Možete da igrate malo nogometa? Da! Got to feel in heaven when my lover's near.